Nastavljamo dalje sa krivama drugog reda. Na red je došla jednačina elipse, znači posle kružnice sad treba da vidimo kako izgleda elipsa i kako vidimo njenu jednačinu u Descartovom pravouglom koordinatnom sistemu. Hajmo da krenemo prvo definicije elipse, kako se elipsa dobije, da bi nam bilo jasnije pomoću osobina koje važe za tačke koje pripadaju elipsi, kako dobijemo jednačinu te elipse u koordinatnom sistemu. Prvo što ćemo reći da je elipsa skup nekih tačaka u ravni sa osobinom da zbir rastojanja ma koje tačke skupa od dve stalne tačke f1 i f2 te ravni ima konstantnu vrednost koja mora da bude veća od rastojanja tačaka f1 i f2. Znači, elipsa je u stvari skup tačaka nekih u ravni koji imaju osobinu da rastojanje bilo koje tačke tog skupa, znači koje pripada elipsi, jednako. Znači, da je bilo koja tačka skupa u toj elipsi, da je njeno rastojanje od dve stalne tačke f1 i f2, da je zbir tih rastojanja konstantan. E sada, prvo kako ćemo da konstruišemo elipsu, pa će nam iz toga biti mnogo jasnije kako ćemo naći njenu jednačinu. Ako mi uzmemo, na primjer, neki konac i stavimo dve tačke i fiksiramo ga na dve stalne tačke f1 i f2 i zategnemo ostatak konca i tu stavimo neku olovku. I sada vučemo vrh te olovke po papiru i samim tim crtavamo jednu krivu liniju koja je ovakvog oblika i koja se naziva elipsa. Znači, šta sad važi ono što smo rekli iz definicije elipse? Šta će sad važiti za bilo koju tačku elipse? Ako je to baš ova tačka ovde koju smo mi ovde nacrtali, znači zbir rastojanje od f1 i od f2 mora biti stalno isti gde god mi izabrali ovu tačku, to jest gde god stavili ovu olovku na ovoj krivoj koja se naziva elipsa. E sada, ove dve stalne tačke koje su konstante f1 i f2 se nazivaju žiže ili fokus elipse. Rastojanje između te dve tačke f1 i f2 ćemo da obeležavamo sa 2c, a dužinu cijelog konca, znači f1, f2 i plus ovo rastojanje te tačke od f1 do f2 ćemo obeležavati sa 2a. Ono što sledi, što vidimo iz priloženog, to je da dužina konca mora biti veća od rastojanja između f1 i f2, to vidimo i sa slike. Kad je 2a veće od 2c, mora da važi da je onda i a veće od c. Znači, došli smo do toga da a mora biti u ovom slučaju veće od c, gde nam je a smo dobili kao dužinu konca podeljeno sa 2, a c nam je u stvari rastojanje između f1 i f2